Kako ste se prvo odlučili da počnete da igrate fudbal? Zašto ste se opredelili za taj sport? Pa zato što kako sam gledao utakmice, privlačilo me da treniram. I meni zato što je mnogo lepo da treniraš fudbal. Gledao sam zaista dosta uspešnih fudbalera i hteo sam i ja da postignem taj cilj. Ja sam gledao dosta utakmica i htio sam da jednostavno privlačilo me da treniram. Šta je ono što vi zapravo radite u školici fudbala? Pa vežbe, igramo fudbal i to. Igramo fudbal, radimo vežbe. Je li zabavno? Da. Šta je najteže bilo da savladate? Pa neke vežbe koje nismo radili kao mali. Šta se prvo radi? Vežbe, igramo fudbal. Za 2,5 godinu i po dana, šta ste savladali sve na treninzima ovde? Neke vežbe, kako se dodaje, da šutiramo i to. Tehniku, fudbal, tehniku, dribling i isto vežbe. Šta je važno da neko posjeduje da može da bude dobar fudbaler? Pa da dobro igra fudbal i da... Daje golove? Da. Je li bilo na početku teško? Da. Kako je sad na utakmicama kad se pojavite? Dobro, malo Je li ima malo treme? Da. Šta je ono što trener kaže pre početka utakmice? Da se skoncentrišemo na igru. Kakav vam savjet daju pred svaku utakmicu? Da se skoncentrišemo i da je bitno učestvovati. Ne, treneri su stvarno odlični. Pre svake utakmice kažu nam pri utakmici nam kažu da se skoncentrišemo na utakmicu i da nije pobjeda važna, važno je da učestvujemo. Ste bili do sada na nekoj utakmici? Da. Da. I kakav je bio rezultat? Pa pobedili smo. Jesu tebe drugari prihvatili ovde, ti si najmlađi? Da. Jesi naučio nešto od starijih drugara? Jesam. Jesi. Jesi ti imao neku utakmicu do sada? Da. I kako ti se čini kad si na utakmici? Šta je lepše, trening ili utakmica? Utakmica. Utakmica. Jel bili dobri navijači? Da. Da. I jesmo pobedili? Jesam. Pa ćemo da pobeđujemo i dalje? Da. A šta je najvažnije kad ste članovi jednog kluba? Je li dobro drugarstvo, da pomažete jedni drugima? Da. Da. I onda možemo da računamo na pobedu. Da. Je li tako? Da.